ja sam njemu. Da. I do kog zaključka ste došli? Došli smo do zaključka da ne može mene da demantuje apsolutno ni u čemu. Iako pokušala da me demantuje. Se bude uvrzo kopile u kućinu, druži ima da lupa rukama kažem, i glavom po ćoškovima. Slušaj, kažem, ja rekao, ti sad, evo, ja vidim već on unervozio se, znaš, već on kao arogantan sad, ja kažem, što si nervozan? Ti pod, malim pritiskom pa postaneš nervozan. Da misli da imaš ovdje veliki pritisak. Danas od razlogu u odnos pa imaš veliki pritisak, kako bi bilo. Pa kao ja to mogu da podnesem. Ne, ne možeš čim se na mali pritisak. Pa dođu hipotetička pitanja od mame i uje. Ja moram da jedem, umirem od gladi. Šta? Malo začinam. Jer pravim makarone sa pavorkom i kečapom.